Pozdrav se moji ljudi, dobrodošli u video koji će trajati možda minut, ali želim da vam kažem da sutra izlazi klip oko nekih, ne znam, nije napišite u komentarima ispod ovog klipa kad želite da izbacim sutra klip i ne znam neko vrijeme, da ja znam kako budete htjeli izbacit ću ga i idite, imat ćete link u opisu, idite pogledajte moj predprošli video, svoj prošli video skupio je 15 pregleda, a imamo skoro 5000 subscribera, braćo, nemojte me ljutit bre. Tako da, ostavit ćemo dole link u opisu i ba mi ne ispade kamera, super. I lajkujte i ovaj video, eto rećemo da lajkujete ovaj video. I da se subscribe-ujete na kanal i to je to. Dobili smo minut, tako da vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!